Sa pregledom smo tek počeli. Ja kao lekar nisam stigla da ih pitam kako su izjavu sada davali, ali bih preporučila da se štrajk glađu obustavi u ovom trenutku, ali ako me pitate kao čoveka, ja ih razumem, pa vidjet. Što se tiče konkretnog zdravstvenog stanja, ima dosta njih koji imaju pritisak, je li tako? Jeste, jedan pacijent nam je dijabetičar, par njih sa povišenim krvnim pritiskom, ali rešit ćemo to. Hvala hitnoj pomoći što ste dolazili ovih dana i to je jako bitno. To je ono što, čini mi se, najmanje možemo da učinimo za njih.